Dolazi nam iz Graca, iz Austrije, 23-godišnji Darko Đorđevski. Živim da te volim. Saša Kovačić, prva pesma. Ili Niko Svertis u originalu, Tela da mi nosis. A, Tela da mi nosi. Ajde, Zvezde Granda. Ovih dana još sam isto tvoj. Tog daljina naše svetlo gasi. Mislim da je dečko amater. Da li sam ti mislim da je ozbiljan potencijal, samo to da ti kažeš. Ili osme što ti lice krasi. Živim da te volim, ne prestaje da volim. Ponovo me tuga pokida, ko brodolom. Lepo bre! Živim da te volim, i opet nebo molim, da se svaka zvezda zove tvojim imenom. Dva glasa za sada, osmijek na licu, gospođa Raždatović, Ritam daje Đorđe David, a Darko Đorđevski uživa u sceni. Jedan onako vrlo specifičan outfit za pojavljivanje, ali on hoće da pokaže šta zna. Dobro, za sada, eto, nije loš. Dva glasa. Živim da te volim, ne prestaje da volim, ponovo me tuga pokida. Ko brodolom, živim da te volim, i opet nebo molim, da se svaka zvezda zove tvojim imenom. Dobro, hvala, smej Darko. Smej se, smej se. Evo treći glas Ane Bekute, hitno, Adil, druga pesma. Ajde, tako, pokreni se malo. Da vidimo. Sve je bitno na sceni kad se pojaviš. Bežim od bivše u strahu. Prolaze mi dani, možda sa kumom i rumom nađem mir u kafani. Stižeš kao koma, posle nednog sloma, meni tako slična, skoro odlična. Ko ružna usne ti stavi me hitno, noge se tresu i srce mi lupa. U ovoj gužvi je jedino bitno da ti i ja smo ista krvna grupa. Na pola puta i veče je stalo, a bojim se da brojimo sitno. Vidiš da bledim, popravi me malo. Ko ružna usne ti stavi me hitno, hitno, hitno. Hitno, hitno, hitno. Oni ne zna šta može, da. Znaš? Ko ružna usne ti stavi me hitno, noge se tresu i srce mi lupa. U ovoj gužvi je jedino bitno da ti i ja smo ista krvna grupa. Na pola puta i veče je stalo, a bojim se da brojimo sitno. Vidiš da bledim, popravi me malo. Ko ružna usne ti stavi me hitno, hitno, hitno. Hitno, hitno, hitno. Lepo. Hitno, hitno, da li imamo i peti glas za ovog momka? Da, evo ga, Sneža je učinila to, tako da ćemo ipak ovog momka još slušati i gledati u takmičenju. Dolazi nam iz Austrije, iz Graca, predstavi nam se. Ćao, ja sam Darko, dolazim iz Makedonije, živim u Grac, Austrije. Da, ima tu i neko prezime, Voja mi piše na Viberu, kaže moraš meko, Đorđevski. Đorđevski. E, Đorđevski, dobro, potrudit ću se, obećala sam mu. Dobro, lepo Darko, znači imat ćeš tu privilegiju da biraš svog mentora, pa hvala. Samo da vidimo u kom trenutku će se to desiti. Ali da vidimo u backstage-u koje, da vidimo, evo ga. Evo me.
Tu da, sam. Gde si? Sa pratnjom pričam. S kojom pratnjom? Sa nevidljivom pratnjom. S kojom pratnjom? Nema ni voje, nema ni nikoga. Pa viš da ti mašem sve vreme. Da, da. Da. Evo me, tu sam. Ćao. A si se prolepšao, brate. Da. Pa skinuo sam neke fore. Daj široki kadar da vidimo ceo backstage. Pa, evo, ima sve. Tu je, ima Napolitanke, ima Zvezde Granda, Meridian Bet. Sve ima, šta ti treba? Evo, dobro, samo da kažemo gledalcima. Darko nikog nije doveo u backstage. Voja trenutno iz toaleta priča, snašlo ga i... Tako da sve je na broju. Hvala lepo. Popustilo. E, dobro, sad imamo ovako pet mogućnosti, Darko. Đole, Ceca, Marija, Bekuta i Snežana. Biraš koga? Mariju. Biram Mariju. Mislim, ako treba da biram sad, biram Mariju. Dobre. Da, već to si su pravila, moraš ti da odabereš. Šta će Krofnica da kaže? Darko, ti pevaš, radiš negde ili pevušiš? Pevušim, više pevušim. Za sebe? Da. Mm-hmm. Si nekada pevao negde za neki honorar? Ne. Znači ti si čista mater koji voli da peva? Pa da. I nikada se nigde nisi takmičio? Nisam. Zanimljivo. Prvi put sada ovde javno si pevao pred publikom. Prvi put izlazim na to. Pa bio je na audiciju. Da, pa dobro. Ali ovako... Osim na audiciju. Da, zanimljivo. Evo, imaju male konsultacije. Pa ja prednjačim u broju kandidata, evo ne znam. Mislim, zanimljivo mi je samo to što... Kako prednjačiš, imam pa, više dobro, od tebe. Pa dobro, ti ja. Samo mi je interesantno, stvarno što se nikada nigde nije takmičio. Međutim, to kako ti pevaš, meni je malo soft. Malo mi je to mnogo soft. I vidi se da je to ovaj neki novonastali način modernog pevanja, poprilično i netačnog. Ne znam, ne, evo, ne, sorry. Dobro. Samo Darko... da Darku pojasnim. Marija voli kandidate koji zarađuju pare, znaš. Kad se vrti tu... Ne, Darko, ne. I to. Dobro, idemo dalje. Darko. A boli je i glava. Biraj drugi put. Marajo. Ceca. Ona ima više kandidata. Ona ima više, da. Ali ona dobar čovek, ja đubre. E, baš me interesuje šta će Ceca sada. Ajde. Ima li srca? Čekaj, čutite se. Ko za izvoz? Moj si. Ne. Bravo. To je dobro, kako ne. Pa želi Ceca da radi sa Darkom. Sjajno. Vidi, on je mlad, ima pravo da greši. Ali ja kako sam te čula sa Đoletom, sam rekla da si amater. A na kraju krava i prva je glasala. Da, i ja sam čula i rekla, šta se rekla Đole? Da je mali amater. I da može mnogo. A nisi svestan koliko možeš. Ali, najviše mi se dopada kad Ceca kaže moj si. Evo i Mili se uključio. uzimam te. Srećno i dobrodošao moj tim. Hvala vam puno. Ti se sad vraćaš u Austriju, je li tako? Zato nije nikog ni bilo u pratnji, da, verovatno. Da, vraćam se za Austriju. Dobro, ništa. Darko, put... s kim si došao ovde? Sam. Sam, ali sledeći put nemoj da bude backstage prazan, molim te. Prošao si u drugi krug i to je velika stvar. Jeste. Ajde, i još te Ceca uzela, druže moj. To je još bolja stvar, jel? Da, aj zdravo. Hvala puno. Ćao. Hvala tebi, da, super, da, ima pojavu. Skroz je nešto zanimljivo u ovom momku. Takvi kandidati nam zaista trebaju, autentični. Da vidimo hoće li se večeras još neko sličan pojaviti.